Poštovanje, dragi gledalci. U današnjem videu ćemo govoriti o tome zašto su većina ljudi neuspešni. Ako gledate ovaj video, velika je mogućnost da ste i vi među njima, da ste neuspešni ili da se smatrate neuspešnim. Posebna tema je to šta znači biti uspešan i o tome sam već napravio jedan video, mada o tome možda se napravi 15 videa. Ali čisto da kažemo, praktično, da ne idemo u neke velike filozofije. Šta znači biti uspešan u današnje vreme? Znači živeti u društvu, živeti sa ljudima i biti u mogućnosti ostvariti mnoge svoje želje koje diktira društvo. Nažalost je tako. I zato nam trebaju pare. Znači praktično biti uspešan u sadašnjem savremenom društvu znači imati dosta para. Nije to sve tako jednostavno, nije to sve tako crno-belo, ali čisto sam rekao najjednostavnije otprilike i to vrlo praktično. Tema ovog videa je šta vas sprečava da budete uspešni. Znači da krenemo u nabrajanje. Prvo je strah od neuspeha, odnosno nemate poverenje u sami sebe da ste predodređeni za uspeh. Uzroci toga mogu biti višestruki. Kao prvo, možda ste odrasli u porodici gde nije bilo uspešnih ljudi, u ovom smislu reči kako smo to definisali. Družili ste se sa ljudima koji nisu bili uspešni. Sve je to jedan začarani krug. Možda je neko i bio uspešan iz vaše okoline, ali ste vi nekako volšebno u svojoj glavi shvatili ili vam je neko rekao da vi niste taj koji može biti uspešan. Da je to predodređeno za neke druge. To je prvi i osnovni razlog koji vas odbija da budete uspešni. Ne verujete u sopstveni uspeh, ne verujete u sami sebe, ne verujete da ste dovoljno dobri da bi mogli biti uspešni i plašite se neuspeha. Te dve stvari jesu slične, ali nisu iste. Ne verujete da možete biti uspešni, nije potpuno isto kao plašiti se neuspeha. Ako se plašite neuspeha, to znači plašiti se gubitka energije, uzaludnog ulaganja energije u neku stvar koja na kraju neće uspeti. I to je sasvim logično. To je prva stvar. Druga stvar je nemate ideju šta da radite da bi bili uspešni. Jednostavno treba vam neka ideja čim bi se bavili, šta bi radili. Ne može vam uspeh pasti s neba. Morate nešto pokrenuti. Vi jednostavno nemate ideju. Vi bi nešto, ali nemate ideju. Treća stvar, ako već imate ideju, ako ste već smislili ideju, ne znate kako tu ideju da sprovedete. Znači nemate znanje, nemate metodologiju, nemate tehniku, nemate način da sprovedete tu svoju ideju u delo. Četvrto, ako pak i prođete ova prva tri problema, da kažemo, može da dođete u situaciju da radite na ostvarivanju svoje ideje, ali jednostavno rasipate energiju na sve strane. Znači četvrti razlog zašto ste neuspešni je niste dovoljno fokusirani. Nemate koncentraciju, nemate pažnju. Svaki čas vam nešto drugo odvuče pažnju i to vam rasipa energiju. Ako ste prevazišli ovaj četvrti problem, peti problem je došli ste negde do polovine svog puta ka uspehu i taman ste na domak ostvarenja ciljeva i neka sitnica vam zasmeta, bude prepreka ili odustanete. To znači da niste istrajni, to je peti element koji vas sprečava da budete uspešni. Niste istrajni, nemate energiju, to je stvar energije, niste dovoljno
potkovani, da kažemo, sa energijom, nemate dovoljno energije da bi uspjeli u nečemu. Niste uporni. Jer mnogi će proći isto vašim putem, a će biti uporniji. Istrajaće. Vi ako nemate energiju, isto nećete uspjeti. To je još gore, zato što ste došli na domak svog cilja, a niste uspjeli. To su vam tih 5 stvari koje vas sprečavaju da budete uspješni. Kako da prevaziđete te probleme? Naravno daću vam i odgovore, pošto smo ih definisali, pošto smo definisali probleme. Prvo, da bi prevazišli strah od neuspeha, morate izgraditi u sebi želju. Morate zamisliti šta bi vi želeli, recimo sa tim novcem koji bi zaradili, jer se sve, da se ne lažemo, sve se vrti u današnjem svetu, sve se vrti oko novca. Koje bi vi sebi želje ostvarili i ciljeve životne kada bi imali dovoljno para? Vizualizirajte tu ideju, zamislite konkretno šta bi radili s tim novcem, šta bi kupili, kuću, kola, stan, putovanja, zemlju, uložili u neki biznis, kasnije postali biznismeni, šta ja znam. Kad to zamislite, pustite ta ideja nek se razvija. Ta ideja će vam stvoriti želju za uspehom i kad se stvori želja za uspehom, polako ćete potisnuti onaj strah od neuspeha. I ta želja će vas ophrvati dovoljno da vas digne, da vam da krila, da vas digne iz one prosječnosti i da krenete ka tom putu uspeha. Znači to je prvi moment, da zamislite konkretno šta bi želeli da ostvarite u životu. Drugo, kad pokrenete taj zamajac, taj prvi korak kad odradite, onda će se javiti neka ideja, ali naravno vi treba da se konsultujete sa drugim ljudima, da istražujete, hvala Bogu sad je internet dostupan svima, istražujte na internetu šta ide, šta ne ide. Naravno ne treba uludo da pravite neke projekte za koje znate da su unapred osuđeni na propast. Istražujte malo tržište, čačkajte po internetu, gledajte šta ide, šta ne ide i stvorit će vam se neka ideja. Neke ideje će biti dobre, neke neće. Stavite recimo 10-ak dobrih ideja na papir i onda radite na njima, malo analizirajte. Konsultujte se s vašim poznanicima, šta oni misle o tome. Biće tu mnogo pro et kontra stvari, ljudi će vas savjetovati i za i protiv, pa će vam se na kraju iskristalisati koja ideja, koji biznis ili šta već vam je najbolje spram vaših mogućnosti i afiniteta. Treće, kad ste definisali čime bi se bavili, onda radite na tome da produbite znanje koje vam je potrebno da to ostvarite, to čime bi se bavili, tu ideju. Opet na internet, sad više nije problem čime bi se bavili, nego kako bi se bavili time. Znači istražujete metode, načine, tehnike za taj posao, za taj biznis koji će vam doneti, nadamo se, željeni uspeh. Četvrto, već ste prošli ta 3 koraka i to je, već ste krenuli nekim putem i već ste utabali dobar deo puta. Trasirali ste put, to je jako dobro. Bitno je da znate kojim putem idete, a ne da lutate, da ne gubite energiju. Četvrto, u međuvremenu će vam se javljati raznorazne ideje koje će vam biti od koristi, a i koje će vam smetati. Recimo kad odete na internet da istražujete u vezi posla, sigurno će vam iskočiti nešto zanimljivo, neki sadržaj koji nema veze s tim poslom. Pa će vas možda odvući da to čitate, da se bavite nečim drugim, odvući će vas od vašeg posla. Vežbajte da se koncentrišete na ono što radite. To vam je jako bitno. Znači, usmerite skoro svu svoju energiju na to što radite i što će vam jednog dana doneti dobrobit. Nemojte gubiti energiju na marginalne stvari. To je
To mnogi ljudi u tome greše. Gube energiju na stvari koje im ne donose nikakvu korist. Samo eto neku trenutnu zabavu, ali to ih kasnije skupo košta. Nije lako u početku dok ne postignete uspeh, dok ne stavite vodu na svoju vodenicu, tako da kažemo. Znači, klonite se nekih izazova, lake zabave koja će vam odvući pažnju sa onog što vam je bitno. To je 4. stavka. I 5. stavka, doći ćete u situacije kad malo, da kažemo, zanemoćate u tom svom pohodu ka uspehu. Kad se zapitate da li će biti uspeha, da li se to sve isplati, kad se osjećate umorno, vi uvek možete da evaluirate šta ste do sada uradili. I ako izanalizirate i smatrate da ima šanse, velike šanse za uspeh, a pali ste u neku malodušnost ili trenutno nema uspeha, nego će on tek doći, bodrite sebe, nađite načine da prevaziđete taj zastoj zbog nemanja energije. To može da bude uzrokovano i fizičkim nekim problemima. Pokušajte da organizujete sebi život, da se hranite pravilno, da spavate pravilno, a sve svoje slobodno vreme, kad ste odmorni, fokusirajte se na taj put ka uspehu. I prevaziđite taj neki zastoj koji može da se desi, koji je 5. negativni element koji može da vas spreči u vašem velikom putovanju ka uspehu. To su 5 stvari koje mogu da vas spreče i koje uglavnom sprečavaju ljude da uspeju, ali sam objasnio i kako mogu da se prevaziđu. Naravno, nisu to sve stvari i nisu one tako lako, da kažemo, da mogu lako da se dele, one su sve isprepletene i povezane i u istom trenutku možda deluje više negativnih faktora na vaš uspeh, odnosno na vaš put ka uspehu. Ali sam ih raščlanio i analizirao da bi mogli bolje da shvatite o čemu se radi. Međutim, oni su uglavnom povezani. Tako da treba sinhronizovano da delujete na sve te elemente i da ih prevazilazite u hodu. Jer to je ono u stvari što deli uspešne od neuspešnih. Uspešni su, znači imaju poverenja u sami sebe, znaju šta hoće, nisu malodušni, nego kad osete slabost, oni još više onda su motivisani da istraju u tome, ne rasipaju svoju pažnju na beznačajne stvari, jer ta beznačajna stvar danas će vam odvući energiju, vi ćete se zabaviti sat, 2, 3, ali ćete možda mnogo izgubiti više na duže staze. Eto, to su tih 5 stvari na koje treba da obratite pažnju i da radite na sebi. I ako budete uporni, velike su šanse da će uspeh doći, odnosno šanse su mnogo veće da će uspeh da dođe nego ako sedite kući, ne radite ništa i vrtite se u začaranom krugu neuspeha. Eto, toliko za ovaj video. Nadam se da vam je bilo od koristi i zanimljivo. Ako vam je bilo poučno, lajkujte, delite video i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo nekom sledećom prilikom. Prijatno!